Luka. Svi žitelji Porto Rosa, malenog obalskog grada u Liguriji, čuli su za morska čudovišta. Mnogi su verovali da su te priče bili istinite, dok su ih drugi pak smatrali izmišljotinama. Međutim, jedne večeri ribari su vidjeli čudovište kako izranja iz vode. Bilo je stvarno. Neverovatna stvorenja zaista su živela na dnu mora, a jedno od njih bio je i mladi Luka. Imao je riblji rep i mogao je da diše pod vodom. I zaista je želeo da nauči više o svetu ljudi. Luka je bio veoma stidljiv, ali njegov vršnjak Alberto bio je pravi istraživač. Često je izlazio iz mora, a jednog dana uspio je da ubedi Luku da mu se pridruži. Čim su izašli na plažu, Luka je počeo da se pretvara u čoveka. Alberto ga je uveravao da je to bilo sasvim normalno. Ako bi izašla iz vode, morska stvorenja postala bi ista kao ljudi, a čim bi se pokvasila, ponovo bi postala čudovišta. Luka je bio zabrinut. U početku nije znao ni kako da hoda, jer je bio u potpunosti naviknut na kretanje pod vodom. Međutim, Alberto ga je bodrio i uskoro je naučio. Bilo je toliko toga da se vidi na kopnu. Na primjer, Vespa, motocikl na kom si mogao da kreneš kud god poželiš. Dvojica drugara zajedno su napravili pomalo sklepanu Vespu. Bilo je predivno, a Alberto je imao velike planove. Gradić Porto Rosso nije bio tako daleko i verovatno je bio prepun Vespi. Možda bi čak mogli i da se domognu jedne. Luka je bio oduševljen tom idejom. Drugari su stigli u Porto Rosso. Morali su da budu pažljivi kako niko ne bi otkrio da su bili morska stvorenja. Alberto i Luka uskoro su ugledali Vespu. Bila je fantastična. Piljili su u nju, divili joj se. Možda i previše, pošto je to veoma naljutilo Ercolea, vlasnika motocikla. U šta gledaju toliko? Ercole je bio siledžija i gurnuo je Luku ka fontani želeći da ga potopi u nju. Luka je to morao da izbegne po svaku cenu. Srećom, u tom trenutku se pojavila odlučna devojčica Đulija sa kolicima punim ribe i odvratila je pažnju Ercoleu. Đulija i Ercole nisu se podnosili i bili su rivali u Porto Rosso kupu, trostrukoj trci, u kojoj je pobednik bio najbrži biciklista, najbrži plivač i mogao je najbrže da pojede tanjir paste. Luka i Alberto bi želeli da se takmiče, jer bi tako od novčane nagrade mogli da kupe pravu Vespu. Zato su zamolili Đuliju da joj se pridruže. Devojčica se oduvek takmičila sama, ali je stalno i gubila, pa je stoga prihvatila ponudu. Zajedno će pobediti Ercolea. Đulija je pozvala nove drugare svojoj kući. Tamo je provodila leto s tatom Masimom, dok je ostatak godine živela s mamom u Đenovi. Luka je pijuckao vodu kada je saznao da je Masimo bio lovac na morska čudovišta i prestravljeno je ispljunuo vodu pravo u Albertovo lice. Uspeo je da osuši prijatelje sekund pre nego što bi Đulija i njen tata otkrili njegov pravi identitet. Đulija je bila veoma srećna što je imala dvojicu dečaka u svom timu. Došlo je vreme za pripreme. Alberto je trebalo da nauči kako da pravilno drži viljušku za takmičenje u jedenju paste. Luka je međutim bio prestravljen vožnjom bicikla nizbrdo. Đulija je činila sve što je mogla kako bi prevazišao strah. Bila je ubeđena da će naučiti i više od toga da samo vozi bicikl. Luka je želeo da sazna sve o ljudskom svetu i već je maštao o tome da na kraju leta vozom pođe sa Đulijom u Đenovu kako bi krenuo u školu. Albertu to nije bilo jasno, pa oni su bili morska stvorenja. Kako je Luka zamišljao da će biti moguće da ide u školu na kopnu? Alberto je odlučio da nauči Luku kako da vozi na nizbrdici. Zato je seo na bicikl s njim i obojice su završili u vodi. Kada je Đulija stigla do dečaka, već su se osušili, a Luka je ponovio kako bi želeo da pođe u školu sa Đulijom kada za to bude došlo vreme. Alberto se uplašio da ne izgubi prijatelja, razljutio se i zaronio u vodu kako bi pokazao devojčici ko su bili zaista. Morska čudovišta. Luka se pretvarao da je iznenađen, baš koliko i Đulija, izneverivši tako svog druga. U tom trenutku na plažu su stigli Ercole i njegovi pajtaši. Morsko čudovište! Povikali su i gađali harpunima Alberta, koji je pobegao rastužen. Ercole nije shvatao da je i Luka bio morsko stvorenje, ali Đulija jeste i znala je da je bilo isuviše opasno da ostane u gradu.
Međutim, Luka je odlučio da sam učestvuje u trci, obučen u ronilačko odelo i kacigu, kako ostali ne bi mogli da ga vide kada se bude skvasio. Ukoliko bude pobedio, moći će da kupi Vespu za sebe i Alberta. Plivačka trka je počela i Đulija je uskoro preuzela vođstvo. Luka se mučio da završi svoj tanjir u trci jedenja paste, ali je u vožnji bicikla bio zaista dobar i pretekao je Erkolea. Nažalost, kada je stigao do vrha brda, počela je kiša. Luka se zaustavio kako bi potražio zaklon. Alberto je sve to video i želeo je da pomogne. Oprostio je svom drugaru. Potrčao je do njega noseći kišobran. Baš u tom trenutku Ercole ga je spotakao. Alberto se na kiši pretvorio u morsko stvorenje, a ostali gledaoci uhvatili su ga u mrežu. Luka nije želeo da ponovo napusti svog drugara. Dotrčao je i popeo Alberta na svoj bicikl. Na kiši su se obojica pretvorili u morska čudovišta. Ercole se spremao da ih pogodi harpunom, ali Đulija je ponovo odbranila drugare. Zatim je pala, a Luka i Alberto morali su da se uvere da je bila dobro, prenevši je preko linije cilja. Sada su svi znali istinu, da su Alberto i Luka bili dobri i velikodušni i da njihov izgled nije bio bitan. Zaslužili su da osvoje prvu nagradu. Uspeh! Luka i Alberto su mogli da kupe Vespu, koju su oduvek želeli. Međutim, Alberto je znao da je Luka maštao o tome da krene u školu, pa mu je zato pripremio veliko iznenađenje. Prodao je motocikl kako bi mu kupio voznu kartu za Đenovu. Za to vreme Alberto je nameravao da ostane u Porto Rossu, gde su ljudi i morska stvorenja konačno postali prijatelji.